Pa na prvom mestu mislim da je izuzetno bitno informisati se, čitati o tome, čitati članke, pitati razne ljude ukoliko neko ima neko pitanje. Mislim da je isto tako bitno na prvom mestu koristiti zaštitu. Znači, u bilo kom stanju da se čovek nalazi, da li pod uticajem alkohola ili po ne znam ja kojim, kondom je nešto što se jednostavno ne zaboravlja. A pored toga, bitno je testirati se, zato što je, mislim da to na prvom mestu je neka vrsta ljudske kulture, a na drugom mestu mnogo je bolje kad čovek zna svoje sopstveno zdravstveno stanje. Ja kao mlad čovek jednom u godinu dana, evo upravo pred 20-ak dana, obavljam tu svoju neku dužnost i mislim da je to, jedini savjet koji mogu dati svima. Jer zaista čovjek ne može da zna svoje stanje dok se ne testira, a što ranije otkrije se test, ne do Bogu slučaju da je pozitivan, ljudi mogu da veliki broj godina požive sasvim normalno, ukoliko na vreme znaju svoje zdravstveno stanje. Mislim da su generalno mladi u Srbiji svesni rizika i svesni... Ma jo, ma kako? Mislim da nisu uopšte svesni, zato što uglavnom ljudi polaze od toga, ma neće to meni da se desi. Znaš, ma neće to meni da se desi ili kao, ma ne moram da se testiram, bolje da ništa ne znam, možda tako da prođe decenijima, godinama, čuo sam ja o tome. A u stvari, ljudi ne znaju da je to u principu virus koji može da bude u tvom organizmu jako dugi niz godina, ali on u isto vreme naravno napada i druge organe i tako dalje i generalno slabi potpuno imunni sistem čoveka. Na prvom mestu je bitno, naravno, zaštita, kao što sam rekao, i bitno je da svako ima jednu odgovornost prema sebi, da se svako testira zbog sebe, a i naravno zbog partnera sa kojim je.